Dobar dan, gospodine Vučeniću, moje poštovanje. Eto, vratili ste se sa specijalnog zadatka, doneli ste neke nove informacije. Nešto ćemo ovde spomenuti, nešto ćemo u nekoj od sledećih emisija. Ali ono što je zanimljivo, da ove nedelje bilo je toliko interesantnih događanja da evo upravo sada se raspravljamo šta od toga da spomenemo, a da stane u neki iole pristojan vremenski okvir. Za početak, ajde da u nezaobilaznu temu, jer kakvi bi mi to srpski nacionalisti bili da se ne bavimo Hrvatima, Englezima i ostalim belosvetskim ološem koji nas mrzi samo zato što smo Srbi jer smo najbolji. Tako da moramo da spomenemo, zaista ovo je smešno, od Hrvata se svašta može očekivati, ali ovaj predlog ovoga što su dostavili, koje simbole da se stave na evro, da tako kažem. Vaš komentar po tom pitanju. Pa ne znam koliko prate naši gledaoci to, ali Hrvati su upriličili, što bi se reklo, ovako svečano i čak spektakularno objavljivanje ko će da bude na evru, i to je premijer Plenković uradio. I ajde da skratimo, Hrvati imaju pravo da stave 4 imidža, kako bi se reklo, na kovanice evra koje će da bude u distribuciji u Hrvatskoj, i oni su se odlučili da na jednoj bude lik Nikole Tesle, da na jednoj glagoljicom piše Hrvatska, da na jednoj bude mapa Hrvatske, a uz Mažuranićeve reči o zlatna, o lijepa slobodo, i na četvrtoj je životinja kuna, kao, ne znam, pretpostavljam da je to neka životinja koja tamo u Hrvatskoj živi, a nema je nigde drugog na svetu. I sada kad pogledaš od 4 ta te pozadine evra, 3 imaju veze sa Srbima, ili bliske ili ajde blage, ali uglavnom potpune. Da ne pričamo o Nikoli Tesli, što su njega stavili, ali je po meni još zanimljivije, a naši to mnogo ne komentarišu, da je tu, znači, jedan od tih novčanica glagoljicom piše Hrvatska. I treće je opet s tih pokatečenog Srbina Mažuranića. Dobro, ajde sad to i da prođe. Ali sada ja kazaću ti tvoje mišljenje, a zašto to rade Hrvati. Sad neko kaže da oni i nemaju nikog drugog da stave, pa dobro, mogli su da stave da su hteli Bana Jelačića, rođenog u Novom Sadu, ili ne znam, da smisle neki lik da im, pa da im to bude kralj Tomislav, koji ne postoji, ali mogli su da naprave nekog sa šlemom i tako dalje, nego oni su se odlučili, eto, za Nikolu Teslu i za glagoljicu, da se zadržim na ova dva. E sada, ja da kažem svoje mišljenje, pa me onda ti poklopi. Sada, ja sam juče razgovarao sa doktorom Jovom, koji je iz dugo vremena živeo u Dubrovniku, pa tu sam se iskupio malo dodatnih informacija. Znači, postoji podatak zvanični da je u Austro-Ugarskoj državi čak bilo više Srba nego Hrvata, i postoji neki podatak da je u zadnjem popisu pre Prvog svetskog rata oko 2 miliona Srba živelo, da kažem, na prostorima današnje Hrvatske i Bosne. E sada, pošto je bio čuveni plan Hrvata trećinu pobiti, trećinu izbaciti, trećinu pokrstiti, nažalost, moramo da priznamo da su oni u tom svom planu u potpunosti uspeli, i to baš kako su i planirali. Otprilike 700.000 su pobili, verovatno taj isti broj iselili, i ko zna, možda i više, ali najmanje i taj broj prekrstili, i za sve to postoje ozbiljni, kako bi rekao, dokazi pismeni i statistički, a ne da ispadne da mi to ovako pričamo bez veze. I ti pokatoličeni Srbi, znači, su uglavnom bili u Dalmaciji, ceo Dubrovnik, cela Hercegovina, koji su svi u stvari srpskog porekla, samo što su veru promenili. I tu je prekretnica bila
i što sam znaš 1900. godina, kad je katolička crkva odlučila i donela taj zakon da svi koji su katolici da postaju Hrvati, što pre toga nije bilo, jer se timo veliki broj Srba, Srba koji su se izjašnjavali kao katolici, a na primer Austro-Ugori su čak u Šokce takozvane svrstavali u Srbe. I sad što ovo pravim ovaj uvod? Zato što ja mislim da to Hrvatima nije dosta, to što su nas poklali i istarali i pokatoličili, e sad im je još jedna stvar da stave pečat na to sve, da nas i, kako bi rekao, iz sećanja hrvatskog izbrišu, da nikada nismo ni postojali tu. To si imao primjer, ajde da kažem, ako ima veze, još od antičkih vremena, na primjer, u Egiptu ti imaš neke tamo dokaze da je neki faraon koji dođe na vlast naredio onim njegovim radnicima da sve statue prethodnog poruše i da sve sa hieroglifa, da se ovaj pominje, izbrišu, ne bi li ga izbrisali iz istorije. I ja mislim, ili znaš i Stalin šta je radio, slika ima 60 ljudi, on je prepravi pa ima 25 ili obriso onih 35 koji mu ne odgovaraju. I ovi sad rade taj isti sistem da hoće, i to oni rade, ja mislim, smišljeno, ne za ovu, nego i za sledeće generacije, da se sada izbriše to sećanje na Srbe, znači da Tesla, da ne pomisli neko da je tu neko bio Srbin, da mu je otac bio pravoslavni sveštenik, da se to zaboravi i da se on ostane zapamćen kod Hrvata kao Hrvat. I opet glagoljica koja im je stigla od nas, da ne govorimo o tome, znači oni je sada svojataju za svoj. Tako da na kraju ja mislim da ovo nije slučajno i nije neko sada da nama prkose ili da mi sad budemo ovde ljuti pa da se nerviramo, nego osmišljeno da oni u stvari zatru i na sećanje na poreklo polovine Hrvata koji su Srbi, ili na sećanje na to da oni ni svoju istoriju, ni jezik nemaju. Oni su od nas uzeli jezik, oni su od nas uzeli pismo, oni su i genetski uzeli ljude naše i stvorili tu svoju hrvatsku državu, ali to gledaju da izbrišu sa ovim, evo, ovim dobar je primer, sa ovim blamiranjem njihovim za evra. Ja sam baš malo išao za tu glagoljicu, ja sam to uvek smatrao da je to naše srpsko, pa sam, ajde, pripremajući se da vidim da nisam prolupao, pa sam otišao pa pogledao nekoliko tih tekstova, tu imaš mnogo ozbiljnih tih radova koji govori da vinčansko pismo je osnova i glagoljice. I druga stvar, što je tačno, je da je ta glagoljica u delovima Istre zadržana duže nego u Srbiji, jer smo mi modernizovali praktično, kako sam ja pročitao, ako imaš neko drugačije informaciju, znači ta glagoljica je praktično kod nas modernizovana u ćirilicu koja je, da kažem, malo jednostavnija za korišćenje od ove glagoljice, ali je glagoljica joj je koren i osnov. I to je od nas stiglo tamo. I sada oni to zamisli na glagoljicom Hrvatska da bude zapisano. To je meni čak šokantnije od ovoga za Teslu, jer oni Teslu već tako prisvajaju odavno, pa me to nešto nije ni iznenadilo. Tako da ja gledam, kažem ti, moj utisak da je ovo želja da, pošto su nas istarali i poništili, da sad hoće i sećanje na nas da zatru, a kako reče jedan od predavanja na kome sam juče bio, baš pomenu i patrijarha koji je izjavio da je položaj Srba u Hrvatskoj dobar, e, otprilike računaj ti da se računa da je oko 3% Srba ostalo od onog originalnog broja kojih je bio u Austro-Ugarskoj, pa sad ti vidi koliko je njegova svetost u pravu ili nije. Eto, toliko o tom evru i njegovim tim novčanicama, ali opet ne znam, baš bih volao da čujem tvoje mišljenje, ne o Tesli, o tomu smo ranije pričali, šta ima to se priča
Tesli su i familiju poklali oni i spomenik mu u Smiljanu Ustaše uništili tu, ne treba mnogo da sad pričamo o tome, da, ali o ovoj glagoljici mi je zanimljivije. Šta se tu krije? Ajmo ovako da krenemo od kraja. Prvo, to što je Patrijarh rekao, pa šta reći, on je mitropolit zagrebački i sa tog položaja je došao na mesto Patrijarha. E sad, ja bih to gledao ovako. Nezgodno je sa aspekta onih Srba koji su ostali. A tu napravimo paralelu, recimo, kao u Hrvatskoj, tako i u Kosovo i Metohiji. Znaš, lako je nama odavde iz nekog komfora našeg, kakvi god da su problemi, što imamo svoje ovdašnje bološe, poniženje i tako dalje, ipak te niko ne ugrožava fizički na način na koji te ugrožava Srbe na Kosovo i Metohiji i Srbe u Hrvatskoj. Znaš, i sad ako bi on došao ili bilo ko od nas, a to je zaista tako, znaš, mi ne radimo mudro, trebalo bi raditi mudro. Zašto bi ti sad, ne znam, prozivao Hrvatsku državu sa mesta, sa mesta jednog velikog dostojnika, razumeš, i samim tim ugrožavao, recimo, ti neko prebije tamo sveštenika, da mu zapali kuću, razumeš, da ga ubije na kraju krajeva, tako ubijali su nas vrlo sistematski jedni i drugi, znaš, najlakše je odavde iz Beograda pljuvati. Ja ne vidim to, ja to ne zameram njemu i ne mogu da zamerim, prosto on, u meni je to diplomatski čin da se jednostavno ne talasa previše, jer ako ne možemo da zaštitimo te ljude, zašto bi im stavljali, da tako kažem, stavljali ih u nezgodniji položaj. Opet kažem, isto važi i za Srbe na Kosovu, jer kad recimo odavde odu momci, pa se, ne znam, tamo pocijepaju albansku zastavu, vidi, tu cenu plate Srbi koji su tamo, znaš, a ne ovaj baja što se napio, glumio neku veliku patriotu i tako dalje. To je jedno. Što se tiče prisvajanja, vidi, ja bi sva tri simbola, znači i Ruđera Boškovića, i glagoljicu, i Teslu stavio pod jedno. To je jednostavno marketing. I oni su se odlično dosetili i oni su sada lepo i jednostavno, razumeš, nešto što nemaju. Mislim, jednostavno su, da tako kažem, zaokružili, presjedinili i to će sada da bude zapisano negde. I 99,9% Evropljana, kada kažu koji su simboli, ne znam, ono Hrvatske, reći to su Tesla, glagoljica, ne znam, i Ruđe Bošković i ta, recimo, životnica. Moje pitanje je, ono što je meni zanimljivo, vidi se, evo sad nam idu izbori, mi smo se složili da jednostavno ovde apsolutno svi rade za Vučića. Da rade na tome, pardon, ne rade za Vučića, nego rade na tome da Vučić pobedi. S razmjerom tome, moje pitanje je sledeće. Kada se odlučivalo da li će Hrvatska da uđe u Evropsku uniju, njen ulazak je u dobroj meri zavisio i od odnosa sa Srbijom. Zašto su naše vlasti dopustile da Hrvatska jeftino prođe i da jeftino, razumeš, uđe tamo, da je ne opterećujemo onim stvarima koje su nerešene, znači od granice, od nekih nerešenih odnosa i tako dalje i tako dalje. Pa je onda bilo Hrvatska će nam pomoći na našem putu kao na ulazku, naravno, da će nam pomoći tako što nam odmaže na svaku koraku. Zašto tada mi nismo to rešavali? To je moje pitanje. A ta isti Ološ, koji je tada to propustio, se kandiduje ponovo, ta isti Ološ ti je i sada u vlasti, razumeš, i čini 80 ili 90% vladajuće strukture SNS-a. Znači, pazi, ovde vlada Hrvatska služba. Naša vlast je u velikoj meri pod patronatom Hrvatske službe. Beograd je najveći hrvatski grad, prohrvatski grad, da se razumemo. Znači, sramota je da se mi setimo kada je gotovo, da mi sad opet pričamo, kao svaki put, desilo se i sad se mi opet setimo, eto, sram ih bilo, oni su ustaše, oni su. Oni rade me ljudi u svom interesu. Mi smo ti koji ne kažemo daj više, dosta, bre, razumeš, sklanjajte se više sa vlasti, vi koji se kandidujete ponovo, a radili ste proti Srbije, koji ćete đavo, bre, dajte neke nove ljude. Nemamo da se zezamo, bre, o čemu mi ovde pričamo? Imamo jednog kandidata koji je klečao, koji kleči, ponižava nas i dan danas, razumeš, na svakom ćošku. Drugi, kao njegov protiv kandidat, izdajnik 99. godine, Amerikancima prodavao podatke, čovjek se bavio elektronskom špijonom, nadgledanje špinažom i tako dalje, mesto da on štiti i da mi špioniramo naše neprijatelje, preko njegovih kanala su naši neprijatelji špionirali nas.
Što su strašne stvari, bre, razumeš, na kom su mi nivou. I onda nas opet zaluđuju, kao svaki put zaluđuju nas sa tom pričom kako se zove, eto, kako sram ih bilo, oni su nam uzeli to. Ne, brate, mi smo im dali. A, evo ti treće pitanje. To ti je ova situacija sa Novakom Đokovićem. Jesmo bili jedini koji su onako davali nekakvu, nismo upadali u euforiju, logično smo, ne znam, ono, probali da rastumačimo šta se događa. Prećutkivali smo ovo što se sada dešavalo sa Novakom, a to je tolika populizacija da je to strašno, znači sad odjednog ga ima, možda mu priđe svako, ne znam, da se slika sa njim, da mu priča viceve, kako to odjedno. I na kraju imamo kako se zove, kako se grle naš predsednik i najbolji tenise sveta. I sad odjednom euforiju i salvu kako se zove protiv Novaka. Isti koji su ga kuvali u Zvezde pre 15 dana, sad odjednom pišaju po njemu. Pa što su za mene, mislim, ono, dajte da se malo bavimo, eto, mi pokušavamo, jedan smo od retkih kanala, ti znaš, ovaj, mi pokušavamo da malo damo neke drugačije shvatanje. Da malo ubacimo neku kulturu, da probamo da ubacimo neku drugačije razmišljenje, slobodu prvenstveno, slobodu izbora, slobodu mišljenja, slobodu dela. Da to propagiramo. Mislim, ali ovde ne, jednostavno, ja ne mogu da verujem da u 15 dana od ljubavi do mržnje, ne znam, da mi toliko padamo u te emocije, da nas kuvaju. Da... Rekao bi jednu zajedničku stvar za ovo sve što si rekao, doda bi ovo što kažeš, a gde smo mi bili, da kažemo naša vlast ili vlada, kada smo mogli da pravimo probleme Hrvatskoj, da uđe u EU i da nešto izvučemo iz toga. Ali opet sam čuo juče komentar, pošto ako nisi pratio da nam je predsednik sada na otvaranju zimskih olimpijskih igara, pa je tamo su, koliko sam ja shvatio, Šiptari uspeli da provuku jednog nekog čisto da se prošeta na otvaranju sa zastavom Kosova. Pa pošto je i tamo predsednik bio da to gleda, onda je neko rekao, a gde si ti bio i ti tvoj Vlade Divac koji ste ih pustili da tu dođu, kao što smo pustili ovu Hrvatsku po istom sistemu totalno. I onda se ja, kad pričaš ovo za Noleta, pazi, sad sam ja tu uspeo da nađem jednu zajedničku stvar, a to je da je vođa Trećeg Rajha, pokojni Adolf, on je jednom kada je imao savjetovanje sa svojim, kako bi rekao, ekipom pred izbore koje je dobio, ko što sami znaš, on je dao neka dva, tri razmišljanja o izborima, a čuveno je bilo, narod je glup i brzo zaboravlja. I to da je narod glup i brzo zaboravlja, to tako se lepo prikazuje na našim primerima. Ajde je glup da kažeš možda i nije, ali da brzo zaboravlja, sigurno brzo zaboravlja. I to ti je slučaj i kod Novaka Đokovića, i kod Ponoša, i kod Divca, i kod Vučića. Izgleda da ovaj naš kratko pamćenje da je to zabrinjavajuće. Tako da i obećanja koje se nisu ispunila i ono što su uništili. Tako, eto što ti kažeš i kod Đokovića, oni imaju to kratko pamćenje šta se dešavalo. Ali opet vidim, ne znam, volao bi da nešto kažem još o Đokoviću, jer ne bi trebali nešto mnogo od njemu da pričamo o nekoj budućnosti, ali ipak je ove nedelje bio taj veliki događaj da je on posetio predsednika. Ja bih tu samo dao ilustraciju. Ja prolazim pored moje lokalne novinarnice juče i vidim dve novine su okačene štipaljkom sa velikim svojim naslovima. I onda novina Alo, a inače koja je poznata po tome da je najdraža novina CC, majke naše srpske, ona preko cele strane ima rukovanje Đokovića i predsednika i gore piše Đoković dve tačke, hvala ti predsedniče. To ti je Alo, preko cele strane. S druge strane, odmah do njih imaš novinu Nova, gde je jedna, moram da priznam meni, ako se tebi ne sviđa, uspešna karikatura i zove se Beli sport i na karikaturi je nacrtan Đoković koji trči sa terena u onoj beloj majici svojoj i reketom u ruci i uskače u baru jednu koja je puna blata i u kojoj leže političar. I po meni je ta
ovaj fotograf, ne bi ja svaku karikaturu koja se pojavi ovaj u medijima pohvalio, ali ova lepo pokazuje šta je sada njemu trebalo iz tog lepog belog sporta da uđe u najgoru baru i najgora septičku jamu, ovu političarsku. Ali ja, opet što kaže onaj jedan psihijatar, ne shvati sve lično. Ja, ajde da, nekako mi teško da nađem neki primer iz naše opozicije, ali uzmemo ajde Ćutu, na primer, koji je meni blago simpatičan, ovaj, za razliku od ovih drugih, ali ne mnogo, ali da je, na primer, sada Novak da se pojavio pre dva dana na negde u prostorijama Ćutinim i da ga je zagrlio i rekao da on podržava Ćutu i da je on ekolog, ja bi imao isto mišljenje kao što ima mišljenje što je otišao kod Vučića. Znači, ja mislim da generalno samo sekund, to njemu... Nema veće razlike, grlio se Ćutom ili Novakom, za istu firmu rade. Ajde, nastavi. Dobro, rade za istu firmu, ali kažem ti, on nije trebao ni sa kim da se grli, apsolutno. E sada, ajde da idemo dalje, pošto se tu ne slažemo, pa zanimljivo mi da o tome pričamo. E sada uzmem jednu, ajde izvini, ali glupu situaciju, da sam ja sa svojim iskustvom, ili ti, ajde, da smo mi, na primjer, angažovani za neke lepe pare ovaj kod Đokovića, da mu budemo savjetnici za na primjer, te političke stvari. Da smo mu tu savjetnici, deda ide, deda ne ide. I da je meni sada došao Đoković i rekao, slušaj, ovaj predsjednik Vučić je ipak me podržavao, javio se, dao je podršku, šta da radim, zove me da idem i tako dalje. Ja bi mu lično predložio, ne znam šta bi mu ti rekao, ajde kazat ćeš mi, ja bi mu rekao, znaš šta, lepo ti da napišeš jedno lepo kulturno pismo i da kažeš da se zahvaljuješ i srpskom narodu i predsedniku i premijerki i svima onima koji su u najtežim momentima i tako dalje, hvala vam, ja večno ostajem, pošalješ pismo otvoreno svima i zahvalio si se i ti si na neki način taj posao završio mnogo, mnogo, mnogo bolje nego da odeš na kanabe tamo ovaj i da se ovaj predstavljaš. S druge strane, ti si meni već rekao, što sad možda i nema veze s ovim, ali možda jedan za godinu dana, evo februaru, ako Bog da zdravlja sledeće godine, da će već da se vidi, što se evidentno vidi da je Novak postao neki projekat, da on više nije teniser prvi na svetu koji mlati lopticu, nego više od toga. Ja sad nisam dovoljno pametan da vidim šta je u pozadini svega toga, ali toliko njegovo forsiranje u medijima, bio je na Adi, prošetao je, nasmejala se njegova supruga, šta je rekla tetka, strina, ovo ono, toliko njegovo forsiranje preterano, čak i što je broj jedan, šta je mnogo, mnogo je, toliko neko guranje njega sa svih strana, a možda da on tu i s tim nema veze, ako ćemo tačno, da ne kažem da je on u pozadini toga, ali neko jeste, možda on i nije. Pitanje je koliko on može i da utiče na to što će ovi svi u njemu da objavljuju, ali mislim da se on za nešto sprema. On se sprema za neku poziciju u ovom našem društvu koja meni, da ti pravo kažem, nije jasna, ali to da će on da se kao mnogi drugi sportisti, evo pogledaj, ne znam koje druge velike sportiste koji su otišli, da kažem, u sportsku penziju i onda uglavnom ti ljudi, po meni, on bi trebao, ako mene pitaš, da postane neki predsjednik Teniskog saveza Srbije i da radi ono što najbolje zna, da organizuje taj... Meni je neko rekao, izvini ako nisam u pravu, volio bi da me neko demantuje, meni je čovek koji je u Teniskom savezu rekao da je Teniski savez Srbije u jednom poluraspadu, da su se tu skupili lopovi gori od goreg, da su sve pare koje su dobijene na Davis kupu, umesto da su bile investirane ko što treba, ko što se nalaže u razvoj tenisa u Srbiji, pokradene, ne kažem od Novaka, nego su pokradene. I s druge strane, pazi, mi danas nemamo ni jednu teniserku u prvi 100 na svetu. Nijednu tenisarku u 100 na svetu. I ovaj mi čovek kaže da je taj tenis na vrlo, vrlo niskim granama i znači, ne znam zašto je tako, ali Nole bi najbolje mogao da uradi ono što zna, da organizuje taj tenis, da nađe neke nove ovaj talente, to bi lepo bilo od njega, ovaj, ali izgleda da mu se sprema nešto drugo. Ne znam šta ti misliš. Ne slažem se da bi Nole trebao da vodi Teniski savez. Pa šta bi trebao da radi?
Pa treba bi bude šef diplomatije. Jako bi birao, Nole bi bio idealan diplomat. A evo to sve što radi ti upravo govori o ovome. Znači, ljudi moraju da shvate, znaš te meni, to su mi, mislim, mi pričali. Meni je nejasno, znaš, ako neko, znaš ko je najveći sportista Srbije svih vremena? Možeš ja ti kažem. Kažite. Ko? Milorad Čavić. Pa dobro, ne slažem se, ali kazat ću ti zašto. Ne slažem se, a znaš li zašto? Sad ću ti reći ne, zašto. Ne, on bi bio najveći sportista Srbije, i po meni on primer jedne tragike što se sporta tiče, zato što je za jednu, za jedni hiljaditi deo nije ušao u legendu. Ne, ne tragike. Ne slažem se. Pasti. Vidi, sad ću ti ja objasniti jednu stvar. Novak Đoković je velik. Najveći u tenisu svih vremena. Ali najčasniji, najveći sportista koga smo mi imali je Milorad Čavić. Milorad Čavić je žrtvovao ceo svoj život. Mogao je da pliva za Ameriku, da osvoji sva svetska zlata i da bude najbolji, da stane u rame sa Phelpsom. A on je došao da pliva za Srbiju. I on je izašao i rekao, dok sam ja ovde, Srbija će biti u vrhu svetskog plivanja. To Novak nikad nije rekao. Svojim delom nikad nije pokazao. Čava je najveći. Mi većeg nemamo. A tragedija je što je nama Novak idol, a ne Čavić. Znači, dečko koji se vrati iz Amerike, koji se odrekne svega, igra za Srbiju. Srbija mu, naravno, pošto je puna ološa na vlasti, ne da ništa, ni taj šugavi stan od 50 kvadrata koji dobija svaka brolja, razumeš, koja legne pet puta sa nekim opštinarom, razumeš? Znači, ni toliko ne može da dobije, a ceo svoj život i karijeru je žrtvovao u tome. Ja sam se bavio sportom kao klinac i znam koliko je to teško i mogu da razumem, znači, šta je on žrtvovao i od ove države nije dobio ništa i nikad se nije žalio. E, za razliku od toga, imamo Noleta Nacionala, koji, da se mi ne lažemo, ovo grljenje Nole dobro naplatio. Ovo grljenje nije on došao kako ovaj ološ predstavlja kod svog predsjednika, on je došao kod svog dobrotvora i patrona, koji mu je dao hiljade kvadrata, koji mu omogućio da kupi, ne znam, gomilu kvadrata za male pare, koji mu je dao licencu za ovo, za ono i tako dalje i tako dalje. Za sve to vreme, Nole Nacionale, nema firmu u Srbiji, pa kao ti i ja, razumeš, svi mi bednici koji su privatnici u ovoj Srbiji da nas šikanira svako, razumeš, nego ima jednostavno u jednom, gde ono beše u Monte Carlo, lagodno i tako dalje, pod određenim olakšavajućim okolnostima i tako dalje, tako dalje. Znaš, e sad, meni tu nije jasno, zašto se mi, na stranu sve to, i to ti samo govori da je on čovjek, da on čovjek pametan, da on inteligentno raspolože svojim resursima, i to je praktičan. To. Praktičan, kažemo. Dobri, pragmatičan, pa ja mu to ne zameram. Ovo što ja pričam, to je realnost, ništa ja nemam lično protiv njega i to što on radi, moguće je vjerojatno da bi ja to radio, recimo, razumeš, zašto ti da daš državi, ne znam, milion dolara nima poreza, kad možda ih uštediš u Monte Carlo. Mislim, realno, ti si se znojio, nije država se znojila za tebe. Pa onda, znaš, ne mogu da shvatim one, dobio sam poruke kao, ti ne možeš da shvatiš kako je bilo teško Srđanu koji je uzimao od zelenaša 100.000 dolara sa mesečnom kamatom od 10.000. Sad ja ne ulazim u te rasprave, ali moje pitanje je, Mićo, čime se ti baviš kad ti možeš da plaćaš kamatu od 10.000 mesečno, ne dinara, nego dolara ili evra? Znaš, ljudi ne gledaju, uopšte ne razmišljaju šta priče. E, znači, šta je Nole pokazao? Nole lepo pokazao kako se zove došao dole, prošetao se Crnom Gorom, dao je podršku dole Crnogorcima, tako, vidimo da se sada Milo vraća, ne vraća, u stvari Milo nikad nije ni otišao, to ono što su mi pričali, znači da je prevara od svih tih litija, gluposti, da je opet narod, kako se zove, jednostavno izigran, da je neki lik koji se nije bunio kad mu je oteto Kosovo, ali kad su mu ovi ušli sa 1,5 milion evra, mu maznuli, onda je podigo narod, napravio litije, želeo da bude patrijak. Mislim, sve u svemu je jedna vrlo sumnjiva priča, jedna vrlo, kako da kažemo, priča koja može samo ovde da uspe. I sad imamo na kraju kako su se onda imamo ono, ne znam, vlast je promenjena, pa ne znam gde smo mi, vladamo zahvaljujući šiptarima i tako dalje, pa
pa onda prijateljski šiptar Dritana Bazović, koji opet sada postaje neki neprijatelj, ne znam zašto. I onda imamo Noleta koji se sad tamo šeta, jel tako, daje legitimitet jednim drugima, mogu da ga slikaju, dirkaju, mogu da radi s tim što hoće, i onda odjednom se pojavljaju u Srbiji, gle čuda, ni manje ni više kada je ova izborna trka počela. Tako da, mislim, što se mene lično tiče Noleta, za Nole je taj koji, nemojte da zaboravite, Nole nikad nije išao protiv vlasti, Nole uvek igrao pametno, Noleta su primali žuti, Noleta prima ovaj, znači Noleta će primati neko sledeći, znači prosto Nole je jedna svjetska faca, on nije naš, to ono što smo ti ja isticali, on nije naš, on nije simbol Srbije, on nije simbol Srba. I to ono što ovaj nesretni narod mora da shvati, on nije naš. Naše su veličine kao što je Njegoš, kao što je Danilo Princip, Miloš Obilić, Sveti Sava, to su četiri Srba, stuba srpstva, nema pet, nema Nole kao stup srpstva. Niti će biti, niti može, niti treba, niti će biti. Znači, zna se koje su nacionalne veličine. One koji su dali, koji su svojom žrtvom i svojim primjerom dali nešto za ovu naciju, za ovu zemlju. Naši su Nemanjići, naši su Obrenovići. Naš je kralj Milan koji je, koga sada pljuju, horski pljuju, sa svih strana. On je naš, on je proširio teritoriju Srbije, modernizovao Srbiju, a ovi ga pljuju kao najgore vladara, a najbolje je vladar u zadnjih 200 godina. Mi bolje od njega nismo imali. Znači, satanizuju kompletnu državotvornu dinastiju Obrenovića, razumeš, da bi mogli ovi ološi koji rasturaju državu da mi izgledaju dobro. I tako dalje, i tako dalje. Tako da, eto, to je moje pitanje, moj stav po tom pitanju, znači Noletu opet kao i onda želim sve najbolje, narodu želim da jedno shvati da je to sve sport, da to prosto ništa nije nacionalno, tu nikakve priče nema, što se tiče upravo odličan primer, znači taj veliki Srbin, Srben da vlade Divac, onda se vidi posle toga da je vlade učestvo u kupovini, radio je za procenac za Coca-Cola, otkrivao srpsku vodu, onda vidimo da je on sad, eto, kao sportista i ne bavi se politikom, pa ćemo da priznamo Kosovo u Olimpijskom komitetu, i tako to ide, znaš. A i on je bio neka velika nacionalna veličina. Mosuljačina, bre, jedna iskompleksirana, razumeš, jedan beli crnac kome su dali, kako zove, priliku tamo da zaradi ogromne pare, i to je to. Manipulišu sa njime ko što se radi sa robovima, koji je samo preplaćenim robovima. To je tako, ništa tu nema nacionalno, nikakvog tu srpstva nema, to je jednostavno jedan iskompleksirani ološ sa dna kace koji se vadi da bi se narod zamajao. To ti je to. Ja bih samo, ajde, da završimo sa Noletom, ali pošto smo ga na neki način malo iskritikovali, pa da završimo da ga nahvalim. Ajde. Nisam kritikuo, ja nemam ništa protiv Noleta. Ne, nego da se ne sati. Ja opet da kažem, ako mene pitaš, pošto sam živeo u dijaspori kad je on gradio karijeru i kad je postao lik, ja moram da kažem da je on mnogo, mnogo zaslužan da nam se ipak kao Srbima promenio, bar kod najobičnijeg sveta u svetu, taj imidž, jer je on pojavio se kad smo bili na dnu, jer smo bili satanizovani kao narod, razumeš, koji nosi nož u zubima i ide preko granice da kolje komšije. Tako smo mi bili Srbi obeleženi i onda kad je došao Nole, mora da se priznati da je on sada kao neko koji je najbolji u belom sportu i koji je bio odmeren i u izjavama, ako ćemo tačno, pomogao da nam se taj imidž nekako vrati, tako nije ništa crno-belo što bi se reklo, ima on velikih zasluga i hvala mu mnogo, ali ajde i ja i ti, slažeš se, želimo mu sve najbolje u životu i da uspe u ovoj karijeri, što ti kažeš, mogo bi da nam bude taj neki, što bi se rekao, ambasador ili tako nešto da nas predstavlja svuda. Za razliku od dosadašnjeg šefa diplomatije, barem zna nekoliko jezika, zna na engleskom da kaže brdo i tako dalje, tako da bi bio, verovatno bi se, što se toga tiče, ispunjava sve što treba za diplomatiju, uglađen je, zna da se ponaša, razgovarao je sa najvećim svjetskim njuškama, tako da dobrodošao je svugde. Vidi, ja i dalje ne sporim, da bude pogrešno, vidi da si mi ti pogrešno razumem. Ja i dalje mislim da je Nole najveći teniser sveta svih vremena, da je verovatno najveći sportista sveta svih vremena, ali ja samo kažem da je najveći sportista u Srba, jer on predstavlja ono što je poenta sporta. Znači, pobednik je
žrtvuje se Baje, Džeki, razumeš, to je Milorad Čavić. Iz sinoćnjeg razgovora sam video, aj sad vidi, ako sam ja malo prolupao pa povezujem nešto što se ne povezuje, ali opet je na ovom razgovoru da sam bio, bila tema koja se često ovde kod nas pominje, a to je Srpska akademija nauka i umetnosti i njeno delovanje i gde je ona u našem društvu. A ja sam jednom čak i objavio tekst Društvo mrtvih puvala, tako ih je nazvao jedan koji nije u akademiji, možda malo ljubomoran, ali lepo je to rekao. Ali ja sam teo da ti kažem da ozbiljna država neka, a gde mi ne spadamo, mora da ima, tu sigurno spadaju, ne znam koja Rusija ili možda ove sve zapadne zemlje, mora da ima neku tu intelektualnu elitu, a koji je iznad tih politika. Kao što bi trebala da bude Srpska akademija nauka. Zašto sad to povezujem s tim? Da bi mi, da smo država kakva treba da bude, trebali da imamo neku to udruženje, neke intelektualce i sada koji bi ljude kao što je Novak ili koji drugi imao prihvatili da mu objasne neke stvari. Pa valjda je on shvati, nije on valjda toliko prepotentan da misli to što najbolje igra tenis na svetu, da je i najpametniji na svetu. I kao što je Aleksandar Makedonski našao Aristotela da mu bude učitelj. I kao što su, ne znam koji, ovi političari skupe ove mudre ljude pa im kažu, ovi, ej, radi ovako i tako dalje. Ja imam utisak da, evo, kad gledaš, ne daj Bože, našeg predsednika ili, evo, ne daj Bože, Noleta, onda imaš utisak da ono što nedostaje tu, nedostaje im da je neko im objasnio neke stvari, treba neko da im da tom Novaku objasni sve stvari, istoriju od Lepenskog vira do danas i ko smo i šta smo. Ne može Nole biti, nema pretrivati, opet vraćamo se na ono, Nole je najveći sportista, Nole je naš dobar ambasador Srbije, sve to stoji, ali vidi, ne možeš, on je, opet mi smo to pričali, on je internacionalna zvezda, on ne može da bude Srbenda koji će ide tamo da objašnjava da ne se s njima pije rakiju i tako dalje, mislim to. Evo jedna tema koja je vrlo zanimljiva, imamo čoveka koji je zaštitnik građana, sad ja nisam siguran šta to zapravo znači i koje on građane štiti, ali... Tebe i mene. Pa nisam. Pa i mi smo građani. Nisam siguran da štiti tebe i mene. Znaš, to ti je ono, recimo, koja, na primjer, to izlazi na Facebooku i ono na YouTubeu, kao moramo da budemo sigurni da je, da kao svima prija to što vi pričate. Zapravo, šta je čovjek uradio? On je naložio Ministarstvu obrazovanja da ukine udžbenik za srpski jezik za osmi razred, zato što su u tom udžbeniku autori naveli da i Hrvati, i Bosanci, i Crnogorci govore zapravo srpskim jezikom. I to je nekog uvredilo, iako izvorno, znači, ukorenu taj hrvatski je srpski, iako je ukorenu taj takozvani bošnjački, što god to bilo zapravo srpski, o montenegrinskom jeziku nećemo da pričamo, tako, oni imaju materni, što znači možeš i da mučeš, možeš i da gakćeš, možeš i da krokćeš, sve je to materni jezik. Tako da, kakav je vaš stav u tom pitanju? Pa ja bi ti rekao, prvo, ja sam sinoć bio na predavanju profesora Jove Drobnjaka koji je imao temu obrazovanje u Srbiji. I ja se nadam da će to predavanje da se pojavi i na Danga Info, ja sam ga snimio, sad treba... I on je između ostalog... Eto, pozivamo naše gledalce, slušalce u sredu, znači bit će... Da, i on je... I ovo je između ostalog rekao, ako bi mogao da u jednu reč, ne znam, bolju, da kažem kakva je situacija u obrazovanju u Srbiji generalno, a to je užas. Užas da nam je napravljeno tako obrazovanje da u stvari kao da su ga ustaše pravile. Znači, obrazovanje je tako da nam korene seče, da nam ne govori on o istini, da nam i dalje pričaju iz istorije bajke koje ne postoje i evo da nam nameću tako neke budalaštine kao što su ovi jezici razno razne. A opet da ti kažem, ja se nadam da je ovo slikovita anegdota koju sam ja imao u Australiji, znači ja sam bio na radiju Glas Ravne Gore i stigne mi od našeg Srbina advokata reklama. I ne znam, na primer, advokatska
ne znam, tamo agencija Petrović, ovo ono, usluge sve, i on dole napiše govorimo naš jezik. Pazi, govorimo naš jezik. I pošto znam ja tog advokata, zovem ga ja telefonom i kažem, izvini, šta ti ovo znači naš jezik, čiji jezik, zašto ne kažeš da govorimo srpski jezik? A inače tamo i u novinama, pazi, imali su neke novine tamo, Srpski glas, na primjer, kad neko pravi reklamu, pa na primjer, on je, kako se to kaže, agent za kuće, pa se reklamira, kao imate našeg čoveka, Nešu, na primjer, agent, pa opet dole govorimo naš jezik. I onda sam ja pitao ovog čoveka, izvini, koji naš jezik, zašto ti ne napišeš da govoriš srpski jezik? I on kaže, znaš šta, izvini brate, ali kaže, ja imam ovde za mušterije i Hrvate, čak i Makedonce i ove muslimane, i oni ako vide to srpski, oni će odmah da se ne javi, jer oni to ne vole. Pa ja kažem, dobro, ako je tako, u redu, znaš. I onda, mislim, iz te anegdote vidiš da su oni užasnuti time da shvate da u stvari govore srpski jezik i da to ne mogu da prihvate nikako, a znaju da je to tako. I kad, na primjer, kad gledaš za te Bošnjake posebno, ne bih želeo da se stavljam daleko bilo u njihov položaj, ali nije ni njima lako. Kad pomisliš da on sebe naziva nekim Bošnjakom i da zove neki, da priča neki bosanski jezik, ali ako je malo inteligentan, iako je malo pratio tu istoriju, njemu je potpuno jasno i kojim jezikom govori i kog je porekla. Ja sam, na primjer, imao u svoje vreme odštampanu knjigu Jefte Dedijera. To je između dva rata je bio istoričar. Njemu je ovaj nesrećnik bio neki rođak Dedijer Titov. Ovo je bio ozbiljan čovjek, ozbiljan istoričar između dva rata. I on je čak napisao jednu knjigu Istorija porodica u Hercegovini, jer je od Ante bio. I ja sam imao tu knjigu i to je moja porodica Vučinić i, na primjer, Kusturica ili ne znam koje. I on je tu sve porodice, išao je valjda čovjek vredno iz Hercegovine, i Srbe, i Hrvate, i muslimane, detaljno popisao i pokazao im poreklo. I evo, ja se sjećam, aj ti ispričam, ja mislim da je ovo zanimljivo, kad smo mi bili, bio je tamo i bosanski radio u Melbourneu i bio je neki Enes Đapo, se zvao Enes Đapo, koji nas je tako pljuvario, Srbi, zločinci, znaš, četnici, krvnici i tako dalje. I javljao se iz Sarajeva, Đapo. E, onda ja nađem kod Vlade Dedijera, znači prezime Đapo, i onda kaže da je hajduk iz Krivokapića, ja mislim da se zvao Šćepan Krivokapić, je uhvaćen u nekoj zamci, uhvatili ga Turci, pa da ga ne ubiju, on je pristao da se pokatoliči. Pa onda kad je išao u Dubrovnik, to piše znači u knjizi, nije anegdota, u knjizi zapisano, kad je išao u Dubrovnik, on je bio jako visok, pa je išao nekim dugim korakom, pa su onda Dubrovčani rekli, vidi kako Đapa. Đapa je valjda izraz da ide velikim korakom i tako mu je naišao prezime Đapo. E, taj govnar, taj Đapo, koji toko pljuje na Srbe i četnike, on ti je potomak srpskih hajduka iz Crne Gore. Kažem ti primer za Đapa, svako od njih, ako bi probrko malo, a nije mu teško, mogo bi da nađe od kog je Srbina došao i kojemu je poreklo. E sad, pazi, njemu je pradeda govorio srpski jezik, deda mu je govorio srpski jezik, a on priča bošnjački. Pazi, je li ima tu neke logike? Stvarno nema nikako. A to je jedna stvar. A druga stvar, što ovaj govnar piše to pismo da hoće da zabrani taj udžbenik, pa to je već, pazi, tu obraza ne. Tu obraza nema. Ja ne znam, Nešo, ja mislim da smo stvarno, ajde da garantujem i za tebe i za mene, da smo mi na tom mestu lepog plaćenog zaštitnika građana i naravno da slušaš gazde šta ćeš, ne možeš ni ti da divljaš tu, pa da ti dođe ovo, da ti kažu, e sada traži da se udžbenik ukine, ja bih rekao daj nemojte ljudi da me blamirate ili ajde poturite nekog drugog ili uradite to na neki drugi način, ja ne bi smeo zbog obraza, zbog ne znam čega, zbog porodice, zbog čega tako nešto da uradim, ali vidiš ti da ovde ima takvih kojima ništa sveto nije.
ništa sveto nije. Izvini, ajde, da li ovo sad ima veze s tim, ali ja mislim da ima. Meni je isto jako zanimljiv događaj da je reprezentacija Srbije došla da gostuje fudbalska u Melbourne. I kad su oni došli, dođu naši momci iz Sidneja i Melburna, njih 1000 okupi se i u sred meča razviju ogroman transparent "Oslobodite Mladića". Ogromni transparent, svi gledaju na televiziji, onaj 30 metara sa 20, i za vreme utakmice su ono baklje "Srbija, Srbija, Srbija". Posle toga napadnu nas, ne daj Bože, u australijskoj mediji divljaci srpski, ovo ono. Izađe šef policije koji kaže da to treba sve uhapsiti, da on tako divljaštvo nikad nije video, ocrne nas totalno. I onda se javlja jedna govnarčina, pazi, svetska, naš sveštenik, koji je rođen tamo inače, i kaže on na televiziji: to nisu Srbi, pazi, to nisu Srbi, to su huligani, mi se njih stidimo. Naš sveštenik, pazi, na te klince koji ja smatram za heroje srpske, koji su razvili to za Mladića i koji su pokazali da su rođeni tamo, ali su Srbi. I ovaj poklopi, ova govnarčina poklopi. I zamisli sad na kraju što se desi, mnogo zanimljiva priča. Na kraju se desi da u vrhu tog pljuvačina javlja se predsednik Fudbalskog saveza Australije. A taj tip je Englez, Englez pravi, koji je tamo predsednik, a cenjen tip onako, nije budalčina kao ovi naši, pojavljuje se često, pametan čovek. I on u sred euforije se javi, Englez, znači kraljicin, i kaže: ne dirajte tu decu, fudbal nije opera. I stavi tačku na to. I znači nas taj jebeni Englez, pazi, zaštiti, a onaj naš sveštenik srpski nas napljuje. I to ti sad pričam, da ovaj naš zaštitnik građana, pazi, isto ko ovaj popravim paralelu, pazi, sam šovi autošivinizam, bre, sami sebe napadamo, ne trebaju nam ni ustaše, ni Amerikanci, ni masoni. I ovaj je, znači, poslušao gazde i to uradio na sramoti. I kažem ti, da Bog da da se promeni neka vlast, razumeš, pa da se stavi na stup strana i da mu se da otkaz. I što ti kažeš, ja sam bio, opet ti kažem, tu sam kompetentan, engleski jezik u Americi i u Australiji je mnogo različitiji nego u Engleskoj, nego što su različiti ovi bosanski, jel tako, hrvatski i srpski. Pa niko ne kaže, ne daj Bože, da priča kanadski, ili da priča argentinski, ili da priča austrijski, jel tako? Iako je Austrija i starija država nego što je Nemačka, ali zna se da je to ni Švajcarci ne pričaju švajcarski ni jedan, razumeš? I mi smo tu najpametniji, a tu ajde čak i dove Hrvate nekako da razumeš to njihovo, ali zamisli Crnogorce, crnogorski jezik, pa da se prekrstiš i rukom i nogom, pazi, Njegoš, zamisli Njegoš pisao na crnogorskom, pa to je, da ti kažem ovako, više onako pravi neko anegdote, komedije, da se smeje na čovek koji je napisao "Ogledalo" srpsko, Vladika Rade, da je pisao na crnogorskom jeziku, pa strašno nešto. Ali opet kažem ti, imamo mi tog autošovinizma baš preterano kod ovih drugosrbijanaca, da se čovek prekrsti šta se tu dešava, i tu se čak jedino slažem sa ponekad ovima sa Vučićeve strane koji na to opominju. Stvarno bi to zlo trebali nekako da isteramo ili da pokažemo, što ti kažeš. Evo što ti kažeš za ovog divca. Zašto se to tako zaboravilo? Zašto to niko ne pominje? Pa ja bi mu stavio taj pečat, taj na glavu, da je Šiptarima dozvolio da uđu na olimpijadu za sva vremena. Što kaže Njegoš, čast i bruka traju do vijeka. Ali kod nas ne traju, to je tako Njegoš rekao, bruka ta ne traje do vijeka, nego se vrlo brzo zaborave. To je naša nesreća. Jer pazi, mi kad bi bili tako oštri da osudimo ovog, na primjer, ja to tako gledam, izvini, kad bi ovo društvo, i da se skupimo svi koji imamo neke medije,
pa da, na primjer, ovog raspalimo onako što gore možemo, Džonom, kao najvećeg izdanika koji postoji, pitanje je da li bi neki sljedeći se setio sljedeći put da izleti sa takim stvarima. Međutim, kad ovaj prođe tako neopaženo, kako bi rekao, i bez neke komentara, to je stimulan za ove njegove jarane da to isto rade. Eto. Vidi, najveći zločin Karađorđevića, osim ubistva srpske dinastije, posljednje srpske dinastije, je zapravo to što su počeli sa negativnom selekcijom kadrova. I onda imamo posle 918. godine kada on unapređuje one oficire koji su se ratovali protiv njega, daje im čin više, a svoje oficire stavlja u podređeni položaj, kada preuzima njihovo pismo, kada svoje pismo sklanja, kada preuzima njihove odluke i tako dalje. Zašto sam to spomenuo? Zato što od tog trenutka počinje negativna selekcija. Pod Titom, naravno, imamo onu takozvanu industrializaciju, svi sa sela, gonjenje kulaka koji su bili zapravo čestiti domaćini u selima, koji su radili, skupljali, držali ovu zemlju, davali vojnike, davali hranjene zemlje i tako dalje, odjedno su postali ološi, razumiješ, neprijatelj. Pa onda opet isto tako imamo revoluciju kasnije pod komunistima, znači za vrijeme Miloševića, da bi od 2000. godine to dostiglo neku svoju kulminaciju i kako vreme odmiče, sve više i više imamo to partijsko kadriranje, jer vidi i kod Tita si ti negde, oni nisu baš sve protirali, ono što je bilo ekstra kvalitetno i trebalo im, oni nisu znali, nisu imali inženjere, nisu imali umne neke naučnike, tako da nisu ih sklanjali. Međutim, ovi to rade nemilice, ovi to jednostavno nemaju, nemaju u svojim kadrovima, ali očisti. Sad kad si spomenuo to, kaže, kad bi se mi okupili, izašli i tako dalje. Pa ne možemo sve da se okupimo i da izađemo. Znaš, problem cijele priče u tome što ti ljudi koji su isto kao što je sa jezikom, znaju oni kog su porekla, tako i ti ljudi koji nešto mogu da urade, oni to neće urade zato što znaju da im ne pripada to mesto koje sada drži. Znaš, pa zato mi sad imamo tu jednostavno da se ponovo to jugoslovenstvo vraća. Se obnavlja i postave na mala vrata. Samo ćorav to nema. Zato što mi ovde imamo kako se zove dalje potomke. Sad neće biti popularno to što ću reći, ali žao mi je, braćo, nemam ništa ni protiv koga geografski, ali prosto ono što nose sa sobom je štetno. Su potomci, znači, ti dvoje, šesta, Lička, treća, Banijska, ne znam, Crnogorske, i tako dalje, i tako dalje. I da nas imam više Crnogoraca u Beogradu nego Crnoj Gori. Pazi, nemam ništa protiv regionalno, da me sad ne napadnu, ni ti si protiv, nisam ja ni protiv koga, ja samo kažem. Ja pričam o tim ljudima koji su došli na krilima partijskog kadriranja, na krilima toga nezasluženog, ničim izazvanog, su primer toga, znači da su ulazili, imamo primer da su 45. ovde generala Bojevića izudarali na ulici, on je umro od posledice, Bojević. Da su isti takvi junoše, ti koji su došli od negde, nebitno razume što uradili. Loš čovjek je loš čovjek na bilo kom prostoru, ali hoću da kažem da jednostavno te matrice neke sa druge strane, zašto se veliki ljudi iz tih krajeva ne ističu, zašto se stalno ističe neki ološ, to ono što je meni fascinantno. Što Hrvati nisu stavili grb njihove 369. bojne vražije koja je bila po Stalingradu, na taj novčić. To je evropska vrednost. Skoro sve te zemlje Evropske unije, osim Bugara, su imali svoje vojsko na po Stalingradu. Što to nisu stavili? To je autentično hrvatska istorijska vrednost. Znaš, zašto se ovde o velikim prekodrinskim Srbima ne spominje jedan Ćopić koji je sjajno pisao mentalitet naroda? Zašto moramo stalno da pričamo o nekih fukarama? Zašto se ne kaže da im je najveća vrednost jedan Gavrilo Princip? Zašto se o tome ne priča? Zašto njega ne brani? Zašto ti Crnogorci kojima su usta puna ne znam čega i zašto ti Hercegovci ne kažu da je najveći među njima Sveti Vasilije Ostroški?
nego se vade neki, razumeš, kvazi pesnici, kvazi pisci, umetnici. Mislim, zašto Crnogorci ne pričaju o svojim velikanima, da su to Njegoš, Sveti Petar Cetinski, a ne, ne znam, oni zelenaši, već kako se zovu, ovaj, svi ti likovi. Znači, jednostavno moramo da shvatimo da matrica nam je promenjena. Zato se plašim, dok ne dođemo do samog dna, dok se ovo ne uruši samo od sebe, to ne može drugačije se promeni, jer ko će da izađe, kako se zove, da sada to menja, ko ima žara iskrenog da promeni, razumeš, sistem u kome ti za 1000 evra kupiš fakultet. Pa svako ko je malo zbiljnije studirao zna koliko godina moraš da provedeš neprospavanih noći, dana, zalaganja i svega toga. Čekaj, zar nije lakše otići, platiti soma i pored 2 soma evra, kupiti neku diplomu, se dodaš još 5000, odeš u stranku i mislim, Bog te vidi, što kaže onaj. To je problem. Jer više je takvih nego ovih drugih. Došli smo na vremena što je Andrić govorio i to stalno treba isticati kada pametan začuti, fugara progovori, a lopov se obogati. Tako da, to je problem. Ja zato se plašim da će ti ljudi, kao što je taj, kako se zove, taj zaštitnik građana ili čega već, zaštitnik sistema, da opstaju, da ih neće smanjivati. Znači, zato ljudi da klimaju, da, pa znaš, ono, imaju, ne znam, oni imaju neku svoju istoriju. Ma njihova istorija je uvijek vezana uz okupatora. Oni samostalnu istoriju, slobodu nemaju. Pa Dučić je lepo rekao, oni su nacija robova. Oni su uvijek bili robovi. Svi ti, nebitno. Tu nema slobode. Nikad se Crnogorac. Pa imaju jednu jedinu dinastiju, dinastiju Petrovića. Kralj Nikola, možda jedan od najboljih političkih pragmatičara svog vremena. On nije govorio, on jeste, ja sam Crnogorac geografski, ja sam srpski vladar. A taj tvrd koji je govorio da je srpski vladar i pretendovao na srpsku krunu, čak jedno vreme i nosio i kitio se krunom Nemanjići. Hrvatska država i onda i sada nastaje po stranom okupacijom. Bošnjacima koji se kite tom turskom istorijom, pa neću da pričam, to je okupatorska, kako se zove, istorija. Ista je priča sa Makedoncima, kojima su vladali Bugaraši i po Bugarašeni Ološ je takozvana elita i sada imamo jedan iskrenuti srpski jezik. A najčistiji Srbi dolaze sa tih prostora. Srpstvo potiče, znači, tako, gde je kolega, šta je stara Srbija? Pa nije stara Srbija, ne znam, Beč i šta ti ja znam, London, stara Srbija je, zna se koji deo. O čemu se mi skoro i ne spominje, baveći se tim nekim nevažnim likom. Zato se plašim da vremena koja dolaze, da ćemo teško uspeti da uradimo korenite promene, jer opet se vraćamo na početak, a to su ti famozni izbori, svi oni rade za isto gazdu. Sami smo rekli, prošli put su pričali, šta znači inauguracija jednog Ponoša. I sad vidimo koliko se trude o tom Ponošu samo jedan čovek. Samo jedan jedini čovjek je govorio dobro. Ovaj Stojanović, što je bio šef vojno-obaveštene agencije. E sad, ko je pametan, on će da poveže zašto baš on je jedini koji je o njemu pričao dobro, a zna se da je ovaj izdao, čak i Wikileaks o tome priča, tako, da je, znači, prodao nas Amerikancima ili već neprijatelju, da su zato i došli na Košarama i na Paštiku, su nas, na Košarama pogotovo su se Šiptari, 2500 Šiptara, da kažemo, neprimećeno prišunjali, pa su nas iznenadili, zato što je naša služba, kojom je komandovao, koja je bio, znači, Ponoš, zakazala. Što se to ne kaže? Pa su neka deca dole izginula. I naravno, da nije bilo tih heroja, momaka koji su herojski odbranili i anulirali jednostavno na jedan izvestan način izdaju takvog oficira i njemu sličnih, nije on jedini, jednostavno danas bi oni sedeli ovde na Terazijama, pili kafu, mi bi čistili američke čizme i tako da je. Dobro, sa druge strane, naš predsednik i vlast to radi, ulači se, šta ti ja znam, služe kao ulošci, ali to je sad druga priča. To je pitanje njihovog karaktera.
Eto, to je neki stav. Da se povežem na ovo što si pričao za Karađorđeviće, jedno je pitanje, postavlja se, zašto narodi koji koriste ćirilicu, Makedonci, podsjetim ako neko, Bugari, Rusi, kod tih naroda znači ne postoji latinica. Oni ne postoje sad neko latinično pisanje bugarskog ili ruskog jezika. E, jedini smo mi od svih ćiriličnih, da kažem, naroda koji ima i latinicu. I na to pitanje je po meni najbolje odgovorio, slušao sam ga u jednom intervju, Radovan Damjanović, profesor koji se bavi lingvistikom, koji je objasnio da je to nama dupe uvlakačenje prema Hrvatima. Znači, mi smo uzeli tu latinicu da bi nas Hrvati mogli da čitaju, jer ovi Makedonci znaju, Bugari znaju, Rumuni nas i onako ne razumaju, jel tako, i Mađari. Znači, mi smo zbog Hrvata prihvatili tu latinicu i to su nam, što ti reče, Karađorđevići namestili, a drug Tito zapečatio. I meni lično je, možda sam ja tu prolupao, ajde ne kažem, ali meni je mučno kad sam pre neki dan video Zelenovića koji je, ima stranku, ja ne znam kako mu se zove, Moramo, jel tako se zove stranka, i on je sad na televiziji, on priča i iza njega je veliki plakat stranke, otprilike, aj sad da ti kažem, za Srbiju Moramo latinicom. Latinicom. I onda pazi, za Srbiju latinicom. I meni to, dobro, možda je nekom to sve jedno, ali meni to onako bode oči. Znaš, ti sad pišeš za Srbiju, a pišeš latinicom, malo je to meni kontradiktorno. Znaš, ajde da napišeš restoran latinicom, pa u redu, razumeš, ili McDonald's, ali za Srbiju mi ne ide. Ali evo, ti si to pomenuo, to ti je posledica tog poltronizma Karađorđevića prema Hrvatima koji su ih uveli u Jugoslaviju. Izvini, nije to poltronizam. Ovde treba jasno ljudi da shvati jednu stvar. Karađorđevići su antisrpska dinastija. Sad će svi se uhvati za Karađorđevića. U redu je to sve. Veliki vojskovođa, veliki, da kažem, odličan strateg i tako dalje, tako dalje. Ali jednostavno, ono sve što dolazi posle njega ne valja ništa. Čini dinastiju jedan čovjek. Naravno, on ima puno mana, sad neće mlađiti to, ali znači, zaista svetla ličnost u našoj istoriji, posle njega ništa ne valja. Njegov sin, malo se zna da je za vreme kneza Aleksandra Karađorđevića hteli su da ukinu monaštvo u Srbiji. Naprste jedne ruke da napravimo crkve koje su izgradili Karađorđevići. Znači, bukvalno naprste jedne ruke, cijela dinastija. Naprste jedne ruke. Renovićima neću da pričam, obnoviše silne manastire, razizaše silne crkve, mislim, tu se vidi razlika. E sad, ljudi moraju da shvate da je to projekat, to je projekat stranih službi, to je projekat stranih država, znači Karađorđević je, jednostavno su instruirali, sve vreme ćemo mi videti da su oni projekat Anglosaksonaca i Germana. To je to, tu nema priče. Znači, vi sad ako pogledate, to je takozvano GNJKV, a ono sebi ima više švapskih krvi nego srpskih. O čemu mi pričam? E, ali u svakom slučaju, hoću da kažem da oni su kao projekat i to se vidi u onome šta su radili sa srpskom državom, jer su dovedeni da bi nas uveli i zapatili to famozno Jugoslovenstvo, koje je bilo odbijeno od Srba početkom 19. veka, pa su onda strane sile ti famozni jezuiti koje niko više ovde ne spominje, jer se bavimo samo masonima i samo su nam odjedno masoni simbol zla, a šta ćemo sa tim nedužnim jezuitima koji ovde toliko dobra naneše da ne možemo da se oporavimo od njihovog dobra već koliko stotina godina u nas. Znači, jedan jezuitski projekat, Jugoslovenstvo, Karađorđević i jezuitske sluge, znači, kad to narod shvati, kad se odnosi prema tome istorijskim ličnostima, ovaj istorijske počasti, ovo ostalo sankcionisati, onda ćemo moći da razmišljamo o tome da idemo dalje. Do tada, nama je nametnuto, stalno se mi bavimo, ne znam, ono, partizani i četnici, hoćemo se više ljudi otkačiti od toga. Znači, Karađorđevići su bili projekat, jednostavno projekat da se Srbima nametne Jugoslovenstvo, kao što danas imamo
taj Zapadni Balkan, Istočni Balkan, pa čak i te države da imaju neko svoje ime. Zašto se ne kaže ostavska država u Evropi, nego se kaže Velika Britanija? Zašto se ne kaže, ne znam, Zapad Evrope ili Zapadna Evropska zemlja, nego se kaže Francuska, Nemačka i tako dalje? Portugal, Španija, nebitno. Nego samo se ovde govori o istočnom i zapadu nešto zakupljeno, jer opet nas uvode nas u jednu zajedničku priču i opet ćemo mi da plaćamo. A već sad imamo sjedinjavanje Albanije, pa ćemo sad polako, mi smo ovaj dobrotvor na vlasti koji vodi ovog zlatnog tigra, jednostavno sad nas već sjedinjuje, znači ulazimo u to jedinjenje sa Albanijom, a to je pokušano za vreme Tita, pa ćemo onda verovatno da nas ubace se još nekim plemenima i tako dalje, dok nam sve ne razvodne i jednostavno nestanemo. Znači, to je najveći greh dinastije Karađorđevića, to je jugoslovenstvo, uvođenje jugoslovenstva, satiranje našeg imena, korena, svega. Znači, taj crni zlotvor, regent, nikad krunisani kralj, je prosto najveće zlo koje nas je snašlo u zadnjih 200 godina. To je realnost. Da završim sa onom čuvenom rečenicom blaženo počivšeg vladike Atenasija, svaku Jugoslaviju u mutnu maricu. E, može, ali ja moram te pitati nešto. Ove, vi ste objavili na sajtu da je naš predsjednik posle 5 godina opozvao neaktivnog ambasadora Potežicu. Potežica, jeste. Pa ja ne znam da ti pratiš vesti, bila je tu vest o Potežici, on je znači poginuo u saobraćaj nesreći, ja mislim, u Maroku 2017. I bilo je toga, prvo on nije poginuo na licu mesta, nego u bolnici, onda je on, izgleda da je on muljao sa nekim naoružanjem, ne znam šta. Nije on muljao, neko drugi je muljao, najvjerojatnije taj što je potpisao njegovo opozvanje, ali to je lepota cele priče, da je naš predsjednik 5 godina nakon tragične smrti. Da, da, opozvao pokojnika, pa ne znam šta ti kažem. On je opozvao pokojnika, pa ne znam šta da ti kažem, da li je to smešno ili tužno, ali meni je zanimljivo da sam vidio taj opoziv, pazi, svoje ručno dole piše, opoziva se čovek, pazi, i to da kaže u Tripoliju, sa adresom u Tripoliju, čovek mrtav 5 godina. Ali ti znaš, ima tu kod naše administracije, ti znaš da je prošle godine ministar Vulin čestito Božić Patrijarhu Pavlu. I to je, smo imali taj slučaj, pa se on izvinjavao i tako dalje. Tako da, izgleda da ovi naši imaju neke veze sa pokojnicima. Patrijarh Pavlo bi mogao da se složim, on je živi svetac, tako da svi gledaju, znaš, tako da ovo mi on još uvijek se priviđa, to bi moglo, ali pazi, ovo niđe veze što bi rekli. A da završimo to veselom tonu, vi ste objavili nešto što su isto pustili, Francuzi su istraživali, i oni su došli od toga da je njihova prva dama zapravo prvi dečko. Pa, znaš šta, mi smo se navikli na ove naše tabloide, pa ne znaš šta da veruješ, ali zanimljivo je da je novinarka koja je to objavila bila pritvorena, pa je puštena. I ona sad kad je puštena, ona je nastavila da priča tu priču i ne znam, tamo imaju podatke, znači, ja sam, pazi, kad je ovaj Makron izabran, ja sam živeo u Australiji, imao sam dobrog prijatelja koji je Francuz. I s njim sam dosta ovako bio u kontaktu i bio je veliki navijač nekog tamo kluba francuskog i kad je izabran Makron, ja sam mu rekao, pa dobro, da li je moguće da ste vi, Francuzi, narod koji je poznat, ajde da kažemo kao švalerski, koji tako voli žena i tako dalje, da ste izabrali čoveka koji je oženio mamu, koji je oženio učiteljicu 17 godina, koliko beše stariju od nje, jel vas nije sramota? Ja pitam njega. I nećeš verovati, on mi onako, samo onako skupljen, kaže, pa znaš šta, nismo znali, kao. Nisu znali. Pa dobro, da li nije znali i znali, ali stvarno, ja sam i onda u ono vreme, čak da li je muško ili žensko, Bože me prosti, sve jedno, ali zamisli ti čoveka koji ima 17 godina u školi i zaljubi se u učiteljicu koja ima 40, koja ima dvoje dece i oženi. Prvo, neko je rekao da to čak prema francuskim zakonima bi trebalo da se kazni ova učiteljica za zavođenje maloletnika.
to je kažnjivo po zakonima, verovatno da je dobar advokat mogla bi i da robija, ali s druge strane, kad pomisliš da li je taj čovek mentalno zdrav, pazi, da li je taj čovek mentalno zdrav koji oženi babu, dobro, možda neko kaže jeste ili nije, ali da ga staviš za predsjednika, pazi, takvog čoveka da staviš za predsjednika, pa ne bi ja glasao za njega, ne znam za tebe, pa ne znam kako. A sad ovde još dodato da je muško, pa to ajde sada. Jer se najgore što nije ni baba nego deda. Ajde, babu nije. Pa, ovo, nije bila baš tad baba, imala je koliko 40-50 godina, žena najpijim godinama, ali da se otkrije da je deda, to je tek tragedija. Ali vidi, ja moram da... Pa samo da izvini, ti kažem nešto, šta je tu zanimljivo. Ako ti pratiš politiku, imaš godina dosta, u neka zlatna vremena pre, na primjer, 30 godina. I više. I kad se biro... 40, ajde. Kad se biro američki predsednik, znači ti si znao, on mora da ima kravatu, odelo, žena, dvoje dece, obavezno u crkvu da ide nedeljom, slikaju ga kako ide u crkvu. I onda pre jedno 10 godina u Australiji je predizborna kampanja i, pazi, kandidat broj 1, tipičan, kravata, odelo, završio, Howarde, dve ćerke, simpatične devojčice, svake nedelje u crkvu. Druga, gospođa Julia Gillard, pamtim je, pazi, koji zvanično ne veruje u Boga, zvanično ne veruje u Boga, živi u vanbračnoj vezi sa nekim tipom i ranije je bila žestoki član ovih sindikata, onih crvenih, znaš, sa pesnicom. I znači imaš na jednoj strani i to, a pazi, njena čak ima jednu sestru koja je pojavila se u intervju i hvali se, ima na primjer 50 godina, da nikad nije bila zaposlena i da je uvek živela na dodatku za nezaposlene. Znači ima ženu, ne veruje u Boga, u divljem braku, socijalista. I ona dobije ovog tipa, pazi, dobije ga na izbori. I onda pomisliš stvarno da li se ovaj svet okrenuo naopako. Da li je, na primjer, u vreme Mitterana, na primjer, da kažem u neko klasično vreme, mogao čovek, opet izvini, molim te, koji je babu sa dvoje dece oženio, pazi, da postane predsednik, pa nije mogao. A sada imamo i crnce i homoseksualce koji su premijeri i na šta smo došli. Znaš. Tako da, znaš da je neko rekao da posle Bajdena, neko je lepo to rekao, da će sledeći američki, neko je rekao da je Trump zadnji beli američki predsednik koji nije homoseksualac. I znači, najverovatnije... Više ne zna ni šta je. Dobro, ali znači mi u buduće, to ozbiljno, ne mislim neku šalu, komiku, možemo da očekujemo da sledeći američki predsednik ili bude indijanka žena, ili da dođe neki homoseksualac, ili neki Meksikanac, ili neki crnac. I ja samo, pazi, čekam vreme kad će u slobodnoj Evropi, EU, da se pojavi prvi premijer kao što je ova gospođa koji je menio pol. Pa jel bi te to iznenadilo sad? Ja ne znam, pazi, zamisli... Ne bi. Ali izvini, sve idemo na ovo. Kaži. Ali meni je bila onako strašna scena kada je gospođa ili gospodin Brnabić sa svojom partnerkom išli da posete, jel beše Luksemburg, gde je tamo premijer homoseksualac i dočekuje sa svojim partnerom. I imaš dva tipa, dočekuju dve gospođe i slikaju se zajedno. Pa to da stvarno pomisliš, naš prijatelj Nikodim verovatno bi u tome video znakove koji nam epokalipsu prikazuju, razumeš, da dva para homoseksualna se slikaju. I ne znaš, i sećam se, meni je simpatično i bilo, i to ti je zanimljivo, kad je Trump bio da poseti Makrona i onda imaš Trumpa koji ima 30 godina mlađu žensku i Makrona koji ima 30 godina stariju ženu. I onda se slikaju i ti pomisliš ko je s kim ovde. Znaš, eto dokle smo stigli. Ali dobro, jedna stvar stoji i meni je, moram da se kao Srbin hvalim time, da naš premijer ubedio ima najbolju ribu za ženu. Pa,
zbunio sam, da, u svakom slučaju jeste, ja sam je video, ne znam da si video da je ona dala intervju kada je ona išla da poseti naša druga dama, da kažem tako, išla je da poseti, dama, sve relativno, da. Da, ona je išla da poseti ovu svetsku izložbu, gde je sada, u Dubaju, tamo, pa je izašao lep intervju i sa lepim slikama, lepo su je ono našminkali za, ja mislim, neki časopis modni, i slažem se s tobom, ne znam baš da li je najbolja, nisam sve gledao, ima tih ovih mlađih tamo u Švedskoj negde, ali u vrhu je. Ali s druge strane, ajde, izvini, molim te, ovo iseci ako je ružno, ali kad neko pogleda, stvarno, to smo jednom pričali, ja imam ovde strance i prijatelje koji mi dolaze u Srbiju i moram da ti kažem da je njihov utisak, mi možda tako nekad kenjamo, volimo sebe da uveličavamo, ali ovi stranci koji su mnogo od nas objektivniji, oni kažu, pazi, kad dođu ovde i prošetaju Knez Mihajlovom, da imamo izuzetno lepe žene, čak oni kažu najlepše na svetu. I to je tačno, pazi, ti imaš u Italiji, na primjer, slučaj da imaš one predivne glumice, znaš i ti, pokojne ili sadašnje, i Sofiju Loren i Orrenu Muti i tako dalje, ali kad odeš u njihove gradove... To su... Samo jedna Monika Bellucci, sve ostale su nebitne. Ali pazi, kad odeš u neki prosečan italijanski grad i prošetaš, vidiš da su, Bože me oprosti, to gabori uglavnom. Mora da im se prizna, da. Da, i onda sad dođe čovek ovde i kaže mi, o, jebote, kojih vi devojaka imate, pa dobro, to je tačno. Ali kad pogledaš našu, sad dvoje naše glavnih ovde, premijera, premijerku Brnabić, koji ipak žensko, i predsjednika Vučića, koji je valjda muško, kad pogledaš njih dvoje sa strane, neko pomislio bi da smo najružnija nacija na svetu, ovako, na svetu. Evo ti ga. Pa kako nije? Evo ti Boris Johnson, onda onaj kraljevska porodica, ona Kamila i ovaj njen jahač. Pa dobro, gde nađe baš najgore, razumeš, ali ajde. Ne znamo, bre, baš ima Skotova, nemoj tako posvijeti. Pa dobro, ali nažalost, ja sam, jedan moj čovek malo opterećen seksom, ima takvih, razumeš, mi je rekao da, na primjer, da bi mi, najidealnija stvar bi bila da kad bi se poštovao Ustav, na primjer, taj predsjednik i onako nema neka mnogo ovlašćenja da deli odlikovanje i da se šete okolo, i mi bi trebali da stavimo za premijera, ajde možda i Vučića i neko koji će da maltretira tu vladu i da gura, a za predsjednika nađemo jednu ovako, kako bi ti rekao, što bi ti rekao, u srednjim godinama, koji dobro izgleda, napucana, što bi se reklo, ide po svetu da nas predstavlja tako, to bi bilo mnogo bolje. E, znaš šta bi mogli, pazi sad ovdje da ti kažem, mogli bi recimo da stavimo Šapketa za premijera ili predsjednika, to da se šeta po svetu, Nole da nam bude šef diplomatije, razumeš, recimo da uzmemo od ovih, kako zove ove odbojkašice, da nam budu, njih da staviš ministarke za bilo šta, što je nebitno, razumeš, onda one košarkašice isto, razumeš, ima to, izbiriš im ta ministarstva, pazi, imali bi najbolju, najzgodniju, razumeš, vladu na svetu, nema to veze, ovako drugi odlučuju naše ime, znaš kako? Tačno, pa slažem se, to je moja ideja. Ili, pazi, zamisli da imamo mi neku atraktivnu odbojkašicu, a da je, na primjer, predsjednik. I sada, na primjer, ti imaš na televiziji, sutra je intervju sa predsjednikom, ti sad nećeš nikada ga gledaš, razumeš, ako, a ovo kao ide malo gledam, znaš, imaš taj da se vidi. A ne, vidi, treba to da uradim, ali znaš ti tu problem, sad ti ja reći, pošto ovde uglavnom vladaju Englezi, ne njihovi satrapi, to je nebitno, a oni su, brate, ružni ljudi, onda oni gledaju taj standard, zato oni nama nikada ne postave nekog lepo, razumeš? Zato postavljaju tako te, kako se zove, fleke, te, razumeš, poluljude, te iz, ne znam, ono, nekih pećina, kamenja izašle, razumeš, da mogu, znaš, kad stane, vidi, kad stane Vučić pored Johnsona, vidiš da su to dva brata rođene, razumeš? I ti vidiš da je to isto, isto ponašanje, isto glupiranje, iste face, znači potpuno isto, kao i bilo koji drugi premijer, kao i taj Makaro, razumeš, kao i ta njegova, razumeš, polu žena, polu riba, šta je, razumeš, kako se zove. Tako da, jednostavno, kad bi ovde mogli nekako, eto, kad bi oni bili lepši, postavljali bi nama lepše, a dok nam se gazda ne promeni, nema nam spasa. Ali, Nenade, ajde sad da ti na kraju, hvala Bogu da nekad veselije završim ovaj program, zašto je meni jedna sablazan pala na pamet?
Šta misliš, ali ozbiljno te pitam, nije sad ni šala komika. Ja sam gledao par puta, nikad ceo program, ali gledam ove inserte sa ovom voditeljkom koja je sad na Pinku, ova Jeremić, Lojka. Bože me oprosti, ako znaš na koga mislim. Kako da nema, ona me veseljava danima. I kad vidiš, pazi, ako znaš njenu biografiju, ona je bila najbolji učenik valjda u osnovnoj školi, pa onda u srednjoj školi, pa onda najbolji student, ona je proplakala što nije bila proglašena. Nije bila najbolji, bila dobar student. Dobro, ali pazi, posle toga ona je rekla u svojoj biografiji da je ona se iskalila tako što je vodila, ja mislim, neke parove ili tako nešto od ovih reality i da je tu stekla to znanje i ona sama kaže da je tu stekla tu slavu i tako dalje. I ona sada, eto, vidiš, vodi. E sad šta misliš, nemoj, molim te da vikneš odmah. Naprimer, kada bi sada Mitrović, njen šef, i Marić, bivši šef sa kojim se nije, verujem, posvađala, da oni odluče da ovu stave za kandidata za predsjednika. I da je onda gura Pink svaki dan i da je gura Happy svaki dan. I da se ona pojavljuje i ovom narodu kakav nam jeste, naš narod, Bogom dan, da ona bude kandidat za predsjednika. Ja verujem, molim, kažem ti, samo više postavljam pitanje kako razmišlja moj narod. Ja mislim da bi ona... Pazi, niko ne može da pobedi Vučića, nego da bude puštena tu. Oni bi ga odro. Kako ne može? Pa evo sad, ja sam ti rekao, Ponoš je jedini koji ga neće pobediti. Da su stavili, eto, tog Vladetu Jankovića kao predsjedničkog kandidata. Otreso bi ga, ono, ko dete trešno. Znači, znaš kako... Da nam je takva situacija u narodu, da je ovo... Ovo nam bi se razvalilo 80-20, evo ja odmah ti kažem, šta bi bilo? Ko bi? Jovana bi Vučića razvalila 80-20. Ali hoću da ti kažem, kad pomisliš, evo kako ja i ti razmišljamo, da imaš na jednoj strani ajde Vučića, a na drugoj strani Ponoša, Ćutu, ne znam koga, ovoga, Obradovića i tako dalje. Ovo je izuzetno tle da se pojavi ponovo neki Preletačević, ali inteligentan. Inteligentan, takozvani, kao što je onaj Zelenovski bio u Ukrajini. Da se nađe jedan inteligentan nacionalista, ali da to svede na sprdnju, on bi, ne verujem da bi pobedio, ali ja verujem da bi jedan klovn, ali kažem ti klovn, ne mislim u negativnom smislu, znaš šta, klovnovi su dobijali... Rusiji i ordenje, kao to je ozbiljan posao biti klovon. Je to lako, je bi ga da ti slonove skloniš od ovih ostalih. Ali kad bi se ovde našao neki, kažem ti, mlađi, inteligentni čovek da na zezanje to malo napravi, to on bi sigurno bio drugi ovde u ovoj predsjedničkoj kampanji. Ne mogu da kažem da bio prvi, ali ovog Ponoša i ove ostale bi počistio ko ništa. Ja ozbiljno smatram da bi gospođa Jeremić ovde uz dobru reklamu svog Pinka na drugom mestu bila posle prvog kruga sigurno. Kako se radi? Ajde da razjasnimo i tu je Nikola Ponoš. Ajde da tu budemo malo, pošto se sada. Naravno, ja se slažem, Jovana bi ga odrala 80-20, ne bi trepnula, razumeš, zato što zaista narod voli takve likove. Ja prvi bi glasao za nju, majke. Baš iz tog razloga što ti kažeš zezanje i tako dalje. Znam ono likova koji bi glasali za nju baš iz zezanja. I opet, kako god bolje, 10 puta bolje, milijardu puta bolje riba od Vučića. Ele, što se Ponoša tiče, on je vrlo, pazi, to je vrlo smišljeno, jako dobro osmišljeno kako da postaviš nekoga ko nema nikakve, apsolutno nikakve šanse. To ti je, znači stavljaš lika, jer ko može da skine Vučića? Vučića drže, kako se zove, još uvek, on ima, njegova baza su patrioti. Ljudi koji veruju, koji jednostavno veruju da je on patriota i da on čini dobro za Srbiju i tako dalje. E sad, ti postaviš nekoga ko ima taj, kako da kažem, i jedan deo, pardon, znači patriote, i jedan deo, ostatak čine, kako se zove ti liberali, koji, znači, koji mu daju, koji mu duvaju, ono, znači, Čeda, ne znam, Čanak, ta ekipa, kako se zove, liberalna, žutači i ostalo, koji su sada kod njega, kod njegove frakcije. E sad, ti postaviš čoveka koji jeste vojnik iz institucije koju Srbi najviše veruju, ali koji ima real izdajnika,
Znači, u startu nijedan nacionalista neće glasati za njega. On ne može da dobije, ajde da koristimo taj odvratni izraz levo i desno, koji ja generalno ne volim jer je nametnut i lažan, jer je i levo i desno liberalno, on nije konzervativno. Znači, jednostavno, on neće dobiti glasove, on treba oteti Vučiću te glasove patriota i tih nacionalista, tako kažem. Onda on pada lagano. Zato je on propao na referendumu, jer je pitalo se o zemlji, zato on nikad ne može dobiti u tim ključnim patriotskim pitanjima, on će uvijek da gubi. Otvoreno postavlja pitanje, jer narod, bez obzira na sve, nije spreman, kako se zove, da bude otvoren i izdajnik. To je malo kod Srba, je to ipak malo komplikovano ga natjerati da bude izdajnik. Znaš, tako i ovaj. Postavili su čoveka koji imao real izdajnika, koji je izdao 99. Nikad je spiksao o tome. Ne može te patriote i nacionaliste, niko neće glasiti za njega. I to ti je garant, kako se zove, da Vučić, a liberala nema dovoljno u Srbiji da bi izglasali sve, da bi izglasali njega i tih antisrba. Znači, to ti je recept, kako se zove, kako da Vučić ostane na vlasti. Da staviš bilo koga, ti si tu pravo, odlično si primetio, bilo kog nacionalistu, pravo, iskreno nacionalistu, razumeš? Da nisu prošetali Obradovića, pa ga uprljali u zadnjih godinu, dve dana, on bi mogao još da se folira da je veliki nacionalista i mogao bi da ima bolji plasman. Ali, Bože moj, znaš, neko ko je dozvoj, ko to sve smišlja, on zna zašto i kako radi, sve to tako ide. Tako da mi nemamo iskrenog nacionalista, to se odlično primetilo, nacionalistu, patriotu, iskrenog nemamo. I to gazde jako dobro prate da ne postave nikoga ko ima taj nacionalni ureo. Evo, imamo sad jednog generala armije, a stalno se spomenje, ali zamisli kad bi stavio jednog čestitog generala iz 99. godine kao njegov protikandidat. Zamisli da recimo izašao na primjer generala Zarević. Šta misliš kako bi on prošao na izbore? Za koga bi, ja verujem, velika većina Srba listom stala uz njega. Znači, ja mislim da bi on očetko i Ponoša i Vučića sve zajedno u paketu. Znaš, ali dobro, to su sad neke druge priče, zašto kod nas vojnici... Ne, izvini, ali gledaj, Nešo, ajde opet da stavim jednu situaciju, da nama dođe neki mlad dečko, perspektivan, dobro govori i tako dalje, i da hoće da bude predsednik. Pa nas dvojicu da pita šta da mu mi predložimo. I onda šta bi mu mi rekli u osnovi? Rekli bi, sine, samo dve stvari ne smeš da uradiš, da moraš da uradiš, dve su ti osnovne stvari, da budeš, da je Kosovo naše i da nećemo u NATO. Jer ako si za jednu od tih stvari, ako si za to da se da Kosovo ili ako si za to da se priđe u NATO, ti praktično, govorimo o praktičnom stvari, da postane predsednik. Ti ne možeš da budeš predsednik sa tim stavom. Takav je, tako narod ovde razmišlja. To su neke, mislim, dve stvari koje ne smeš. Ovo ostalo, ajde, homoseksualci ili, ne znam, neka pitanja, sve to možda prođe, ali ove dve stvari ne mogu. I ovaj, pazi, ovaj Ponoš od te dve stvari jedno ne ispunja. Jedno ne ispunjava. Ti kad gledaš ispitivanja ljudi, procenat koji je protiv NATO je skoro 80. A koju ispunjava, nisam shvatio? Pa ne znam šta ispunjava, ali on kao NATO obožavalac, on sad ostalo da mu je, što bi rekao ovaj jedan moj prijatelj, da je sa Bogom vezan, on ne može da pobedi na izborima u Srbiji ako je simpatizer NATO. Pa ne znam da je... ne znam kakav, a on taj uslov ne ispunjava i zato je i stavljen. Zato je i stavljen da bude tu klovn koji će da se mlati i da omogući ovom da ladno pobedi, to ti je to. Iako, ajde, imamo još dva meseca, ako ima Boga, možda dođe do nekog iznenađenja, eto, možda se gospođica Jeremić prijavi, da damo tu ideju, mogo bi da ovde, kako se zove, ja izvini, ona? Jovana. Ja bi, molim te, evo, po prvi put da dam predlog za naslov ovog našeg intervjua,
a to je Jovanu za predsednika, da stavimo to. Mislim da je to i to je naša inicijativa, mi smo prvi koji smo to pokrenuli. Ali mogli bi Anu Ivanović za nešto? Za premijerku je. Bravo, mogli bi Anu Ivanović da... Pazi, ona je švapska snajka, znači, znaš ono... A i tu su nam odnosi sa Nemačkom dobri. To imamo dobre odnosi s Nemačkom, zna, intimne što više, kako se zove. Ne bi to bilo loše, nije ti loša ideja. Pa ne, ali ako hoćemo tačno, ona se devojka nikad nije blamirala nekim stvarima, stvarno, i ona delovala uvek uzorno, ovako kad gledaš sa strane. Ne znam, nisam išao u neke detalje. Znači, Anu Ivanović je premijera, Jovanu Jeremić za predsjednika, Noleta, šef diplomatije. A od bojkašice i košarkašice na ministarska mesta, a ostalo kako nam Bog da. Ja bi jedino zadržao Volina za ministra policije, znaš.